non stop, jer ja nisam ušte u tom fazonu, možda bi neko drugi to radio. Ja smatram da Slobodan i tekako ima jednu cool ženu koja ovaj, ne radi mnoge stvari koje bi ovde 90% žena uradila. Eto, ja to ne radim jer ja nisam tako i to to. Tako, razne bi radile svakakve stvari ovde, tako da. To je sve. Braka ili je ne, pitanje ne, mislim, vaša? Uopšte da je ona kriva, uopšte ne mislim da je ona kriva za razvod onog braka, zato što je bilo još dosta žena pre toga. Slobodan je kriv, nema šta. Ti žena, za prevaru je kriv, ali za naš brak je sve to normalno, oboje smo krivi. On ima neko drugo viđenje, ja imam neko drugo viđenje. Verovatno će tako i ostati za uvek. Nećemo se složiti. On smatra možda da sam ja više kriva u tim sitnicama. Ja sam ono, ne suđenje ošto mrzim mog braka, ali uglavnom ne smatram.